Imam jedno pitanje do gospodina Miroljuba. Kakve pesme sluša on i od koje pevače? Zdravko Čolić. Pa slušam razne pesme, slušam etno pesme najviše, slušam gusle, slušam i neke hrišćanske pesme ovako sa koje nisu, koje imaju ovako neku, nemaju neki jaki ritam. Ima jedna američka pevačica, peva hrišćanske pesme, zove se Nicole Nordeman, ima lepih pesama koje volim da slušam od nje, koje nemaju neki naglašeni ritam. Volim da slušam neke isto lagane pesme od ove Sarit Hadad, hebrejske pevačice, jevrejske. Ima jedan isto izraelski pevač, zove se Shlomi Shabbat, isto ima lepe ovako pesme koje nisu sa nekim naglašenim ritmom. Od ovih domaćih pevača volim da slušam, to je bila bivša grupa Stupovi, posle su se zvali Zanovet. To su brat i sestra, mislim da se zovu Nebojša i Bojana Bodrožić, mislim da se tako zovu, oni jako lepo pevaju. Imaju one pesme čuvene, Džam Stojanke, Čaglavčanke. Skoro sam saznao za pesmu Oj Lazare, koju njih dvoje pevaju, taj Nebojša i Bojana Bodrožić, mislim da se tako zovu. Oj Lazare, kako lepo, mnogo lepa pesma. Nju sam baš ovih dana puno puta slušao. I tako, volim te neke etno pesme tih nekih grupa, ima Kulimban, ima Iskon, ima Teodulija, ima tih etno grupa koje se mnogo ne reklamiraju, a ima ih na internetu, volim da ih slušam. Mislim, ima sigurno još nekih, nego eto nisam se, volim da slušam gusle, Đoka Kopricu, Boška Vujačića, Milomira Miljanića. Volim da slušam pesme Milomira Miljanića. Milomir Miljanić je po meni najbolji pevač. Ubedljivo Milomir Miljanić. On je i gusar i pevač. A najomiljeniji gusar mi je Radojica Bugarin, Drekalović. On je iz Bijelog Polja. Njega najviše volim da slušam od guslara. Volim i Đoka Kopricu i Milomira Miljanića i Boška Vujačića, ali Radojicu Bugarina najviše volim da slušam. Eto, to... A sad drugo pitanje. E da, nisam spomenuo Kemala Malovčića. Ima Kemal Malovčić, jedan pevač. On je vrlo simpatičan, ovako malo zavija. Ima jednu pevač. On je bio hođa. Stvarno? Stvarno, bio hođa. Zato peva onako kao da... Stvarno. Kemal Malovčić ima onu pesmu Ameriko Čemeriko, a skoro je izašla neka pesma, nešto kao Svi smo braća, treba da se volimo, nešto to, isto onako... Ovako malo zavija, ali peva ovaj Kemal Malovčić, ovako njega volim isto ponekad da slušam. Tako da. Isti